Bože. Ovdje postaje jako toplo. Dobrodošli u Dom učenika srednjih škola Vranje. Ja sam Aleksandra Jovanović, učenica sam 4. razreda Ekonomsko-trgovinske škole u Vranju. Ovim što sledi, upoznaćemo vas sa aktivnostima u našem domu, vranjskim dijalektom i na slikoviti način predstaviti duh Juga Srbije. Dobro večer! Dobro večer! Drago mi je što smo se ovdje okupili da se zajedno družimo i da jedni drugima pokažemo šta... Ne, dobro večer, mnogo li kasnim? Ne, ne, da manjam vremena. Ma neko bi dala tešave od mese na pešački. E polako, možemo da počnemo. Ko će prvi da nam pokaže šta ume? Ajde ti, Akice, da nam izrecituješ neku tvoju pesmu. Može, naravno. U naš dom ima mnogo razne žene, ubave, elegantne, gospodski odevene, što žive u uzvišenom svetu mode i hodaju okolo sa puno slobode. Lele, lele, ovo je mnogo dobro. Ajde sada ti loknice. Sa zadovoljstvom. Ali postoji one druge žene, bez stila, smotane, pogubljene, čupave, neuredno našminkanog lica, što sapliću se od sobstvenih potpetica. A upa, ovo je još bolje! Bravo, bravo! Hvala. Dobro večer. Dobro večer. Lele, be, partaši, kičma mi otpade. Jedva gudone so, ko duže prave nova armonika. Ajde, be, jednu armoniku ne može da doneseš. Lele, mnogo je lep. Tugo majku što ljubav. Pravi lepotan. Ma ko bi lepotan? Majka nam ni kašli. Ne, meni mi se mnogo sviđa. Do uši sam se zaljubila. E, da si ti jedina što se zaljubila. Mene mi se uopšte ne sviđa. A što mu fali? Eh, što mu fali. Mnogo dušo moja. Golem očilo što me harmoniku osvira, a mi se drugo ne zna. Ajde sada ti partaški da nam odsviraš nešto. Što ste ubavi? Lele, hvala ti, toze, puno. Srce moje. Jao, što vam je lepa šminka. Pa ko vas je tako lepo našminkao? Pa ja sam sama sebi svoj šminker. A ove lokne pucaju. A jer i ova papilotna idu s vaš stajnik. Koja papilotna? Ova ovde. Lele, sigurno sam go zaboravila jutro, celo jutro žurim. Ovim je kulturno-zabavno večer završeno. Vidimo se sljedeće nedelje. Doviđenja. Doviđenja. Sačekajte vas i dačice. Htjela sam nešto da bih pitao. Što mori da me pitaš? Pa, poznajete li dobro onak se svira? Poznajem. Pa htjela sam da bih pitao. Mi nešto kažete? A, Micke, zaljubili se. Ne znam, Kirić, sredimo. Čekajte vas i dačice. Čekajte. Nadamo se da smo vas bar malo nasmejali. Vidimo se i sljedeće godine na istom mjestu sa nekim novim pričama.